Pa to je bilo gore na Belenje. Ide prema Topli banji. Hajde da mi pokažete gde su Belenje. Odakle dokle gori? A to su sad tu Belenje i sad ide prema Dojkinci. A ide i na tamo na drugu stranu. Odakle je ovde počelo? Nije odavde, to je došlo iz Bugarske. Od Osko, da i dokle se širilo na ovu stranu? Pa sad tu do Arbinje negde, tu je negde do te strane. Tu je sad vatra? Da, da, da. A gore na ovu stranu? Gore nešto su ugasili, nešto... Kažu da sad ide prema Toplom dolu? Jeste. A koliko je to kilometrima od prilike? Pa ima sigurno možda 7-8 kilometra, možda i više. Kažu ima preko 10-15 kilometra. Pa ima, ima. Ima, ima. E šta sad gori sve tu? Šta ima tu? Pa ima šuma. Jel gori šuma? Gde ste vi gasili? Jeste. A gde ste gasili vi baš? Ma mi smo bili gore na Belenje, mi nismo gasili, ja sam samo vozio ljudi, ovi razumeš, inače mi nismo, ima si gore vatrogasci koji su si za... Koliko ima, imali dosta vatrogasca? Ima. Odakle sve ima? I ne znam to, mi smo bili 10-15 minuta i to je to. Je lokalizovan negde požar u nekom delu? Jeste, prema Vražju glavu je ugašen. Vražja glava gde je? To negde tu trebalo bi da dođe. Tu, odatle i došlo negde? Da, da. A gde su Belenje? Pa Belenje su tu, kad ideš Arbinje, tu bi trebalo negde da budu. Dojkinačka reka, tu su Belenje. Pa ide tamo Topli dol, pa i tako. Ali to ide prema Dojkinci, vidiš. E sad ja kažu, više opasnije na ovu stranu, prema Toplom delu. Jeste. Više prema Topli dol je. Vi kažete 7-8 kilometara ovde, a plus tamo, ili? Plus tamo, pitaj Boga, može još 10 kilometara da ima. Dalje? Da. Koliko to u hektarima? E, ne znam. Šta ima, šuma, livade? Ma ima i čamov, građa, razumeš, i jele, borove i to. Ima li privatno ili sve državno? Ne, ne, mislim da je sve državno. Sve državno? Da. Poče li noć od sada se gasi sutra? Najverovatnije. Jel bilo nekad takvog požara ovde? Pa za sad ne tako.